Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas pravimo Try Not to Laugh Challenge. Tako da... Hajde da počnemo. Prvo ovdje imamo ovog nekog malog kurca, palca što se smije. Pa ajmo vidjeti ovo. A ovo sam već gledao nešto, da. Pa, ajde da scrollamo skroz dole. Happy birthday to the club. Oh no. Okay. Okay. Joj, sad ćeš ubeknut, siguran sam, ne znam. Oh, nisam vidjela sad od facecama, shit. Shit, ej. O, dobro, znao sam da će pastak. To što ova tu agapkinja radi. O ne, ovo se neće završiti dobro. A da, naravno. Okej. Ma gdje ćeš, bajo moj, ne moš tud. Kak se i počelo, tak će se i završiti. O ne. Okej. Izvrni se, isprikol se. Aj da sad možeš rad to, da. Uspjećeš sigurno. Bo da i ti isto tak, na dasku tu pogom se još. Što ovaj radi? Pa spašće, oklizit će se. Kaki svakaki rođaka ima na ovom YouTube-u. Pa je Spider-Man si da kad spadneš jedino. Je gol, bog te maso. Et šta reći zbog budala? I šta će sad radit? Će prob trampolin. O ne, skin. O, koji cringe. Okej, klasika, pade. O, ovo je čak i trickshot, zato što, trickshot je ovo, zato što Baju je pogodio, spao je u vodu direkt. Don't die. A jebi ga, Baju, šta ćeš?
Ice cream truck. Ne znam šta je to trebalo značit. To je znam šta je ice cream truck, ali ne znam šta bi trebalo značit. Gdje je tu ice cream truck? Mislim kamion sa sladoledom. Šta je ovo? Brr. Doslovno. Da. Slomio nos Baja. Ova, bika, fight. Fight, bika. Ovaj plače, sa tim nemaš ništa. A ovo je bježanija, ne može sad. Šta ja znam, ni neš posebno. Smiješno, da, ja mislim. I skoro ovo me je skoro nasmijalo. O ne. Ne znam. A šta da kažem, ovo je obitelj. Get wrecked. Ok, ovo je više familijarno, to jest obiteljski, tako da ovo mi nije smiješno, ovo je zanimljivo, mogu bi reći. I respekt. Tako da, šta da kažem. Ovdje ćemo završiti video, znači još je 3 minute, ali da. Mi ćemo ovdje završiti, bilo je dovoljno. Ok, znači ako vam se ovaj video svidio, ostavite like i subscribe i share. A mi se vidimo u sljedećem. Poz!